Ako uzmemo nasumice 2000 osoba i damo im na iskap da popiju 2 litre vode, oni koji imaju jako visok pritisak sigurno će makar jedno umrijeti. A mi govorimo o sredstvima koja izazivaju reakcije i po svim principima sve vakcine su dobre. Mogu da izazovu reakcije, ali vi uzmite koliko se likova pobije pa izazove reakciju. E sad, od svih tih vakcina mi se držimo onog principa i vodili smo se principom koji postoji u dogovoru Instituta za javno zdravlje i Ministarstva zdravlja da se u Crnu Goru uvode samo vakcine sa kojima imamo pozitivno iskustvo. Šta to znači? To znači da mi smo kupili i išli da kupimo vakcinu i vodili pregovore tako da bi kupili vakcinu koja se proizvodi na isti način kao sezonska vakcina sa kojom imamo dobro iskustvo.